strastveno maze. Ja nisam čuo, ja sam vidio te mora pokazao penisino šest za drugarki ovdje. Uveđivala cijelu noć Boru da spava sa njima, on nije htio jer nije imao kontakt. Ajde, ja sam čula za Tanju da je zaljubljena, to sam već rekla. Ja sam čula da su Vojki Sara imali seks. Ja vidio kraju. I vidio, ja sam čula. Ne, sinoć, ali je čula. I vidio. Ne, veoma. Smrde nogi da ne znam u kojoj. To nije da. Nisam suradi se u Reja. A nije, mislim, nisam moja. Ovi Reja. Da, ja nisam gledala. Mi imamo slatkiša, imamo